na 13 km od Nikitija, a 6 od Nea Marmarasa, se nalazi još jedna plaža, pored čijeg imena se na društvenim mrežama često nađe i fraza moja omiljena. Moja prva asocijacija za ovu plažu je neverovatna prirodna hladovina, kako za vas, tako i za vaš auto. Dobrodošli na Lagomandra plažu. Plaža je podeljena na dva dela. Prvi ili levi deo, koji češće koriste kamperi, zbog češćih talasa ima i dosta strm ulaz u vodu. U ovom delu se nalazi i prodavnica sa uslugom vodenih sportova, ali je i pored toga drugi deo plaže dosta zanimljiviji. Drugi ili desni deo plaže koristi i čuveni Lagomandra hotel, a pored odlično uređenog kafića ima i dosta slobodnog mesta. U krajnje levom delu je po meni i najbolji deo Lagomandra plaže. Hladovina traje do 1 ili čak 2 sata popodne, pesak je čist, odlične granulacije, a ulaz u vodu prilagođen i najmlađima. Kafić na Lagomandri je odlično uređen, pa pored standardnog ima i teren za odbojku, igralište za decu, tuševe, ali i slačionice. U desnom delu je uvek manja gužva, pa oni kojima je ovaj faktor važan mogu ovde da uživaju jer su pesak i ulaz u vodu odlični. Ne treba raspravljati, ali ova plaža nije na mom spisku top 10 na Sitoniku. Devedeset posto vas se neće složiti sa mnom, a i ova neverovatna hladovina u mnogome popravlja utisak o plaži, pa je i za ovu plažu objektivna ocena 10.